A posljednji dio emisije rezervisan je za muzičke teme. Mirko Urošević, moj gost, snimio novu pesmu. Posljednji put smo se videli kada je izbacio single Majka. Evo nas ovde, ostavili nam naši prethodni gosti deo Zimnice. S obzirom da Mirko nije imao vremena da se poseti ali Zimnici zbog pripreme novih pesama, bar ćemo ovako u pogled uživati. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan i bolje vas našao. Trajalo je pripremanje tvoje pesme. Čuli smo se vrlo često i kada si u studiju i kada si van studija i pred snimanje spota. I stalno si odlagao gostovanje, samo da izađe spot, samo da se pojavi pesma, da se pojavi pesma i konačno... I konačno se pojavila pesma i spot, pa trajalo je dugo, ali svaki mukotrpni rad se isplati, tako da je u mom slučaju ja se nadam da će se isplatiti i ovaj, evo tu smo sada. Kakve su reakcije, prve reakcije, evo kako si objavio pesmu? Sjajne, ja bez neke lažne skromnosti sjajne. Sudeći po pregledima na YouTube-u, evo za neka 3 dana, to ide vrlo lepom brzinom. Ja sam zadovoljan, s obzirom da je to nešto novo od mene, da sam ja i relativno novo ime na nekoj široj estradi, u tom nekom pogledu. Tako da sam ja veoma zadovoljan, reakcije su fenomenalne. Kada si me pitao za komentar, smijem da kažem ako javno kako sam prokomentarisao, odnosno karakterisao tvoju pesmu. Ja sam rekao, dobro, to je neka kombinacija DJ Krmka, MC Stojana i Đogani. On kaže, pa da, to je sada trend i zaista jeste tako. To je to. Mirko jeste osoba koja je godinama prisutna u svetu muzike, ali zašto kaže da je nov? Zato što je napravio pauzu u karijeri, snimio je single Majka, a onda se prijavio i za Zvezde Granda, eto, čisto malo da okuša sreću. Tvoje iskustva sa ovog takmičenja? Iskustva su, pa dobra, pozitivna, kao i svako takmičenje, kao i svako nešto novo iskustvo, čovjek uvijek nešto nauči novo. Tako da bio sam, bio video, probao i naučio neke nove stvari i iz svega toga proizašlo, evo, sada ovaj CD. To je single, pardon. Ali može biti i CD vrlo brzo. Kako je krenulo? Pazi, ti si čovjek koji je spreman uvek na akciju. Uvek spreman. Kadar stići i uteći na strašno mjesto postojati. Nisu ti zvezde bile naklonjene u Zvezdama Granda, nakon prvog kruga tu je završeno tvoje takmičenje, ali se dugo prepričavao tvoj nastup. Jeste, pa dobro, tu je bio splet okolnosti, da. Došao sam sa puta, nervoza, svašta nešto, mislim sada se ne pravdam. Bilo je tu možda i moj sam nastup, posle pevanja da je bio malo više. Ja to kad vratim film više puta, kad pogledam, da je bio malo više agresivniji, malo više bezobrazniji. Misliš da je bilo drugačije? Ne mora da znači, ali ja mislim, sudeći po kako to funkcioniše, ja sam bio previše, da kažem, fin. Ali ostala je onako fascinantna činjenica da si došao iz Australije, iz Sidneja, upravo zbog tog takmičenja i nisi slagao. Ti jesi čovjek, mislim, s naših prostora, ali posljednjih nekoliko godina živiš u Sidneju i upravo si iz tog razloga seo na avion i došao u takmičenje. Mene su pitali gde živim. Ja sam rekao, živim u Sidneju, u Australiji. Nisu to upisali. Nisu pitali odakle se. Ja sam inače iz Mačvanske Mitrovice, ponosni Mačvani. Pitali su gde živim i naravno ja... Sam tu došao sebe da predstavim i na taj način istovremeno da sebe, da kažem, reklamiram tamo u Australiji. Sada koja kaže da ja sam iz Mačvanske Mitrovice, u Sidneju će misliti on se vratio u Srbiju. I nema meni ništa od pevanja tamo. Tako da to je bio jedan od razloga. Ali bile su reakcije, kad već to spominješ, u samoj emisiji, onako začuđujuće, od Marije Šerifović u smislu jesi ti lud, bre, da dođeš iz onakve države, na neke Zvezde Granda, što po meni je pokazala da podcenjuje i tu emisiju koju ona žiri, ja to ovako javno ću da kažem, podcenjuje emisiju koju ona žiri, podcenjuje državu koju živi i smatra da sve što je tuđe da je kao nešto sjajno i na kraj krajeva to znači da mi koji živimo tamo negdje daleko nemamo pravo da se bavimo muzikom, nego samo ko živi ovdje. Ali to sve je neki kompleksi. Dobro, prije što vidim i nastup iz Granda, reci ti meni gdje je lepše, u Australiji ili u Srbiji? Pa nema nigdje lepše nego kući. Gdje su lepše devojke? Pa u Srbiji. Gde su prirodnije devojke? Pa u Srbiji. Gde se lakše osvajaju devojke? Eto sad gde se lakše osvajaju, to ne bih. U Srbiji ne osvajaju se u Srbiji. Lakše se osvajaju u Australiji. U Australiji, tako. Da, ali zato su naše devojke... Pa bar neka prednost za Australiju. Ali naše devojke su kvalitetnije. Tu im je veliki plus što nisu lako osvojive. Ajde, predlažem da pogledamo kako je to izgledalo prošle godine na takmičenju za Zvezde Granda.
Nedeljno popodne nastavljamo, Mirko Urošević, moj gost, sada pričamo nešto više o novoj pesmi. Ko su autori i pesme i spota? Autori nove pesme, pesma izašla iz majstorske radionice Gorana Ratkovića Raleta, čovjeka koji je radio toliko hitova. Nadam se da će biti i ova moja takve sreće pesma. Spot je uradio ekipa iz Paradoksa, tako se zove firma Paradoks, pod pokretorskom palicom Dragana Cvrčka, istog jednog vrhunskog režisera i reditelja koji je radio isto mali milion stvari koje je inače javnosti naravno nepoznato, ali tako da to je jedan inovativan spot, kao što će vaši gledalci pogledati. Sve je urađeno u totalnoj animaciji, znači jedan hollywoodski spot. Koja je devojka koja se pojavljuje u spotu? A to je jedna devojka, ona je polutanka, znači pola Brazil, pola Srbija, Meleskinja, se tako kaže. Si pokušao da je osvojiš? Ne, ja sam profesionalac, znači to se ne radi na setu, na snimanju. A posle snimanje? Nije ni posle snimanje? Ne, bila je jedna drugarica tu, ali sam nemojte pričala. A znači pokušao si drugaricu da ostaviš? Da, pogledaj na Instagramu, vidjet ćeš. Neka tvoje očekivanja od ove pesme, to je trend, rekao smo mi malo čas, to je trend, to je ono što ljudi traže, pre svega ta mlađa publika. Kad se posluša, to je, znači, moje pevanje je, da kažemo, vuče na narodnjački, nije klasično, vuče na narodnjački, stil, ritam je neki ovaj sad, da kažemo, trendovski, ali zato su tu trube, saksofon i to je jedna mešavina svega pomalo. Pa što očekujem? Očekujem dosta pregleda na YouTube-u, više posla, naravno, i očekujem da ljudi slušaju to i da, naravno, posle izbacujem još koju pesmu. Jer druga pesma je isto pripremljena i negdje oko Nove godine treba da izađe, koja je više narodna. Isto će biti za grand produkciju? Isto za grand produkciju, ali ta pesma će nešto više moderni narodnjak. Ali evo, tebi je ovo takmičenje otvorilo put do grand produkcije, da postaneš njihov ekskluzivac, odnosno pevač koji je, evo, došao u njihovo. Upravo tako. Ja sam imao priliku da se takmičim ove godine u Zvezdama Granda, međutim, pošto to nije moglo me da se kaže tačno kada će da bude takmičenje, da li će to biti novembar, decembar, ne mogu ja za dva dana da doletim iz Australije. I onda smo se dogovorili da ja uradim ovo što sam uradio i ja mislim da je ovo bolji potez. Kad letiš ponovo za Sidney? Za nekih desetak dana. Za desetak dana? Da. I vraćaš se ponovo? Vraćam se ponovo, ako Bog da, u decembru. Za 20 dana? Da. U međuvremenu mediji će odraditi svoj deo posla, odnosno plasirati pesmu i kada se vratiš u decembru, ja verujem da ćeš imati samo reči hvale i dalje za ekipu koja je radila sa tobom, a onda eto i novog singla. Tako je. To su planovi i kako stvari idu, tako će i da se izdešava, ako Bog da, što kaže. Mirko, hvala ti na odvojenom vremenu, na učešću u Nedeljem popodnevu i sada ćemo da pogledamo spot za pesmu koja nosi naziv. Zgodna, mlada, lepa i pre svega se zahvalim vama na gostoprimstvu i pozdrav svim gledalcima AS televizije i svim mojim mačvanima. Eto, lepo smo se ishvalili, lepo čovjeka predstavili. Ako niste pogledali spot, evo prilike da to učinite u narednih. Koliko? 3 minuta i 28 sekunde. I 2 sekunde. 3 minute i 2 sekunde? Da. Pa bila je prva verzija 3.28. A ne znam ja. Dobro, 3 minuta 0.2, to je minutaža pesme Lepa, zgodna, mlada. 3 tačkice, Mirko Urošević.